Srbija se nikad nije opredelila za Evropsku uniju na referendumu. Dakle, narod nikada nije pitan da li želi u Evropsku uniju. O tome su odlučivale vlasti, bez pitanja naroda. Ako danas pogledate istraživanja javnog mnjenja, vidjet ćete da je većina građana Srbije protiv članstva u Evropskoj uniji. A zbog čega? Pa najviše zbog licemerja. Najviše zbog licemerja. Zbog 22 godine puta Srbije u Evropsku uniju kome nema kraja, zbog svih tih laži, pritisaka, ucena, da morate ovo, da morate ono, morate da predate sve svoje ratne komandante, sve svoje političare, morate priznate Kosovo, morate da odvojite Crnu Goru, morate da uvedete sankcije Rusiji. Pa nismo mi odvojili Crnu Goru, nego se Crna Gora neko je to podržao, neko je to gurao, neko je na tome insistirao, neko je pokrao te izbore i taj referendum, pa je tamo negde priznao nekakvu vlast, koja je isto tako, da ne govorimo kakva, i kriminalna, i koruptivna, i često neustaška prema srpskom narodu. Dakle, to sve podržava i gleda ta Evropa. I onda Srbi jednostavno više ne veruju toj i takvoj Evropi, toj briselskoj, toj centralizovanoj, toj Evropi koja jednostavno se odrekla sebe i koja je neki američki protektorat, realno gledano, i NATO protektorat.